界でも、Dobro. Nintendo Illumination. Nisam siguran da znaš ko sam, ali ja ću zagospodariti svetom. Wow, jej. Ali ima jedan problem. Postoji čovek. Ima brkove, baš kao i ti. Ti misliš da poznajem svakog čoveka koji ima brkove, nosi istu odeću kao ja i kačket sa prvim slovom imena na njemu? Jer ne poznajem. Bowser dolazi. Moramo zajedno da zaustavimo tog monstruma. Kako? Pogledaj nas! Neutoljivi smo! Srediću ovo. Nema frke. Hajde, Mario! Naša velika avantura počinje sad! Skidaj ga, skidaj ga, skidaj ga! 2023. Tamo je ogroman univerzum. Sa mnogo galaksija. I sve one računaju na nas. Mario! Bez pritiska. Nintendo Illumination Super Mario braća film uskoro u bioskopima.